Igor Savić vlog by momci sa selo. Vlog 38. Dobro večer dragi poštovani gledalci, odnosno fanovi. Evo nalazimo se u Bogatiću, kaže, a zašto? Zato što je specijalan vlog jer je došao jedan burazer, znači faktički je zapalio skoro 600-700 km da bi kupio majicu i video burazera. Dok napio neki fanovi koji su bliže tu negdje oko 10-20 km u reonu, oni faktički ne mogu, koliko su lenji, ne mogu da dođu da kupe majicu, nego moraju da im šaljem Bexom, Maxom i tako kurirom. Evo burazer, znači izlazi iz Vavudija. Dođi burazer, slobodno. Ovo je naš burazer, znači predstavi se slobodno, kako se zoveš, priđi bliže kamerman. Ćao svima, ja sam Nikola. Odakle nam dolaziš burazer? Iz Podgorice. Podgorice, znači burazer je došao iz Podgorice, toliko je zapali, kako ja sada ne snimim sa njim vlog, znači zato što je zaslužio. Reci nam, znači Nikola, kako ti se ovaj se zove sviđao što se tiče snimanja i tako celokupna parodije, malo moje psovke i tako. Gledam vas svaki dan po jedno 5-6 sati, to je svaki dan pogledam po jedno 10-20. Nemoj beža od nas, slušao se na fore, ima da se, ovaj se zove primiš na fore njankanja i konobarice. Nego reci ti meni zašto voliš sem, znači nas, mislim mene da dođeš u Srbiju. Što volim da izlazim i da njakam lude. Evo, burazir je već poprimio njakanje, znači. Ali ja volim konobarice da dobijem sifilise, šali se. Nego, znači reci još, ajde ne bude samo da ne tupimo ovdje o parodijama i tako da, reci ovaj se zove na prodaju u Vavudiju. Da neko hoće da kupi, da. Reci koje godi se šta kako pa da utrampimo nekom, već kad si zapalio zvu mene, da ja sad tebi učinim usluge. 2010. prodajem ga za 12.000. Dođi vam sad slobodno s nama, snimiš Vavudija, mada nije oprana, ali nema veze. 12.000 pičke materine, koža, klima, sve ima, znači mislim ne klima nego koža, vidiš sve u fullu, full HDMI 4K. I tako je, evo da ne bude da ja nisam ja vlasnik ovog auta. Evo burazer je obukao, znači majicu krmačica, zna se šta je ovdje. Čica, krmačica. Nego reci ti meni, znači da ne bude stalno uvezano nešto za Srbiju i to, reci mi kako je u Crnoj Gori, kakve su ribe tamo, jesu ovako pristupače, jesu ko naše nafurene. Ufurane još više nego ufurane. Stvarno, ja sam mislio samo da je kod nas to, ta priča nafurena. A, nije, ima i dole. Ovdje, druži, ja moram da izvedem svu prasnu krmaču iz obora, da je prodam i da bi, znači, faktički mogao kao na neki način da izvedem neku ribu na piće, druže, pa to skupo ne do boje, kao da više srče nego Audi 2.0 TDI, što se tiče riba. Ali reci, ako sam odio sa našim mojim devojkama ovdje. A, nisam. Nisi. Tako sam se dva dana prvo došao. Ništa, sad pošto si došao, pošto sam ja domaćin, vodi ga da njaka konobarice. Muše, vetar, znači non stop ne možemo burazir ja da pričam, sad ćemo malo da napravimo vlog iz kola, malo iskruziramo i to je to, znači vidimo se u nastavku, pozdrav. Išli smo auta, sad je totalno druga priča, znači Vavudi toliko izolovan da druže, znači ne može da se čuje ni jauk suprasne krmače, mislim krmačice. Nego reci burazeru moj, kakve su ovaj se zove majice, da ne bude ovi kažu neki loši kvaliteti nešto, jel ti se sviđa? Odličan. Odličan. S obzirom što smo dobili, top. Ali ja i dalje ne mogu da vjerujem čovječe koji je to lik, da je on, pa vidiš se koji je to pravi fan, znači zapalio druže 600 nešto kilometara, ja ne mogu da odem 10 kilometara, on zapalio zbog mene da me upozna i da kupi majice, znači ja to nisam do sad uopšte video burazeri, tako da pozitivno sam, znači ovaj, iznenađen, mislim i oduševljen. Burazeru, hvala ti, kao da je rođeni brat, znači, tek smo se skontali i to je to, znači, priča sam ti ja, priča. Pošto svi misle sam onako neispravan da sam lud lik i to, znači, na prvu ruku kad si me upoznao. Na tako prvu sam... i drugu ruku, top. Burazeru, si ja, Audi, kao da smo druže u Space Shuttle-a. Reci mi, da bi ovaj sezon, kad bi kupio tebe, Vavudija, da bi mogao da njakam lude? Mogao bi. Jer kaže da vole gospodare prstenove. Faktički bi bila fora, uđem u Audi i samo kažem Audi nađi mi ribu i on momentalno mi nalazi ribu. Je. Tako je, tako i ja njak. Ne vredi. Vole, znači gospodara, pa to ti je. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Ništa burazeri moji, to bi bilo to za ovaj vlog. Odjavljujemo se tako da uskoro, znači izlazi najnovija mini parodija i to je to. Znači, a pre mini parodija izlazi, ovaj se zove još možda neka parodična priča, a možda i ne. Toliko od nas, znači idemo sam malo u provod i to je to. Ljubi brat, pozdrav! Momci, sa selom.